sad ćemo ovako, prvo mi Nila Trafina da dočekamo i da ga lijepo upoznamo koja smo šta smo. Mislim da će čovjek prsnut od nas sviju, pogotovo od mene. Sad čekajte samo. Što je bilo? Ja ću prvi. Aha, hajde, nisi, vidiš, ja nisam na to uopšte navikla. Nila, ti ćeš da vodiš moja. Ne znam, prošteljice, kakvi su vam rani maršali bili, ali vidim da jako puno predrasuda ima oko istih. Ali neke stvari ćemo promijeniti to definitivno. A vjeruj mi, Nile, nema korektnije osobe od mene. Evo pitaj Kikija, sa mnom samo trebaš znati razgovarati. Želite. Ništa, ugodno, sad tako večer vam želim. Ajde, čao. Vidim se u čancu rodio Kirklande, hajde. Deg, molim te, ko dva do ovog, do ove policije, znači imamo prijevoz, kažem ti sad vremena ljudima kasnijima. Ko dva do policije? Ja sam inače tačna, ja inače ne peglam, ali mrzim kad negdje kasnim ili kad bilo što u životu kasnije, ja volim da sam tačna i to mi je najbitnija stvar. Možete ispred. Hajde da vidimo gdje su gospoda, ja mislim da su se svi razišli, apsolutno. Sad ćemo im morat zivkat. Pet mjeseci, 3 važi. Sad ću to ovdje dođe da proći. Ja sam obećao da ćemo početi film kroz par dana. Uživite u početku filma. Ajmo te šteljice. Hajde, ne bi ja ne, lemo. Momci. Mislim, neke tebi sretno, ajde. Da nam zaradiš za kafanu. Hajde, slobodno reci da mu ne bi bio u koži. Neću se ja ne ljutiti. Što? Ne bi ja u maršale, ja volim policiju. Aha, važi. Ajde, čao. E, hajde, prijatno. Prijatno. Ja se volim inače mnogo da šalim i volim kad se neko znam šaliti. Ako se neko našali sa mnom, odmah imam neki čudan stav prema toj osobi, tako da eto, to da znaš. A sad vam kažem, ja sam jedini pripadnik sudstva ministarstva koji nikad nije bio ni opljačkan, ni kidnapovan. A žensko, najranjivija da kažem. Ali... Ne znam, ja sa vama dodirnih tačaka u mojoj ranijoj službi sam imao 2 navrata. Ali koliko sam čuo, prati vas glas, da ne, mislim da ne bi trebalo s vama ljudi se zabavaju. Čuj, jeste, to dobro čuo. Ja sam super šega šala, ja bi samo zezala, meni je sve smiješno. Ali ja kad skrinim svađu od stotija, pa bolje da se ubiješ. Eto. Prvi put ste mi dali bonus na platu u stanici, a drugi put ste me ružile kad sam odreagovao za one blinkere za parkiranje. A, to si ti bio. Glavam i bradom. Aha, nisam je trebao paciti. Nema ja tu šta da krijem radio po pravilniku službe. Čuj. Ako e pa ćemo, dobro. Ako ćemo iskreno, realno, parkiranje nije jedno dužnosti. Zato mi kažem, ja mogu da razumijem da policija odreaguje na takve stvari, jer opet tu su maršali koji će da stanu ispred i da odrade što treba da odrade. Dobro. Ti samo treba da znaš da ja nosim 3 table kutije, nazovi kako hoćeš, leksilijuma. Sve 3 popijem na dan. Toliko sam dobra sa živicima. Trenutno u džepu imam 1, znači morat ćemo da apoteke. To je moja Blake uvijek znala kad me čuvala i uvijek je držala sam leksilijum sa sobom da meni treba. Zbog? Meni kad su suđenja, zato što ja sam ti kratka na živicima. Pa dobro, to ti je strašno. To je opet vaša privatna stvar. Moja privatna stvar loša po cijelu javnost i okolinu. A ne bi baš se složio sa tim, ali dobro, sređivaću. Živ bio pa vidio, taman si kosu izgubio, ne imaš više šta izgubiti.